Ja sam kad god pre rata išao u nadnicu sa ovakvom motikom, kopao po 17 sati i 8 dinara na dan. Kad odem kući, onda ostajem kod gazda, ostajem motiku, uzmem vile, da donesem slame u štalu i da počistim štalu, onda da uzmem sikiru, da nasečem drva dok ne bude večera gotova. Da gleda nemačke avione, kako leta, sa severa na jug Dunavom. Onda, otud je udarila kamiona dva sa knezem Lazara i sa Saurunkom. I kod ove si Ćuprije stali... Kaluđeri su išli po Rajni i peveli mi četiri kaluđera. I onda kad su došli ovde na Ćupriju, odu su avioni išli. I kad su oni vidli avione, oni su ostavili kneza Lazara i cara Uroša na Ćupriji, zagrebli po Ćupriji. Došli su dva tenka! Jedan je stao ovde! Jedan je malo niže! Pucali su jedan i višu vojnik iz tenka, viče trink trink! I kaže, gde je predsjednik Jankulović? Ništa! Kada je predsednik išao i nemački oficir preko svog tolmaka, rekao je da predsednik iznese ključeve i da preda novoizabratom predsedniku koji se zvao u ono vreme Hellinger. I tada je on primio ključeve i ovi su dalje radili njihov posao, a nama su rekli da od danas imamo da slušamo nemačke vlasti i ko ne bude slušao, za najmanju kaznu bit će strogo kažnjen i bit će i streljan. Prvi sastanak partizana bio 27. oktobra. Oktobarske revolucije u Grvaniće 16. 41. godine. I nosili smo rane, hleba i vina i rakije i sve. I drug Veljko nam je održao je govor i Paunović i resumaču nam je kažemo pokren i da se dižemo protiv Nemaca i da potomažemo ustanak. Ljudi su kad fašizam naiđe morali da bacaju puške u bunar. Posle, kad partizan ode, vadili su puške i opet upotrebljavali. U ovoj rupi je bio sakriven pištolj i kad sam ga ja izvadio, moj otac meni kazao, sine, ne sinulo te sunce. Ovde sam sakrivo pušku za vreme rata i dao sam u Fruškogorski odred Danku ili Romanu. Prilikom začetve 1941. godine, prisustvuje Danko Paunović Veljko, pištolj i bomba nastalo. I kaže, nama drugovi polažemo partizansku zakletvu. Polažemo zakletvu u ime našeg naroda i otadžbine naše zemlje. Da ćemo se boriti protiv fašizma. Svaka svoje što je nasrikala donela je. I to je, onda je došao Pera Dimitrijević, on je bio predsednik sela onda u to vreme, s kolima, i odno je to sve za Frušku Goru, a i kad smo to radili, pevali smo još da mi je i da mogu, da Hitleru slomim nogu, da prošetam Leningradom, da crvenom mojom gardom, tako je bilo. Dali smo krave, ko je mogo da da kravu, pola šta bilo za ishranu ovaj drugova gore u šumi. Ja sam dao brava. Ja sam dao isto kravu. Dali smo parizanima meso, svinjsko, jagnjete, ovčenje, čega smo dali? I slanine, i leba, i vune sam dao, i sira. E, takođe ja sam dao jednu junicu, 250-300 kila možda bila, jedno sam dao oko 180-200 june, i leba, i dalje masti, i sve. Dao sam slanine, dao sam sira,
Dao sam rakije za ranjenike, dao sam vina im da pijedu. Ovo je dvorište, ova avlija je bila svako večer puna partizana. Puna ranili smo i ova kujna, da zna govoriti, 1000 je naranjeno, 1000 i dočekano, i to ovako dočekano. Sa radošću. Ljubila sam i Dule Matić može da kaže, Koja Sučić može da kaže, Stevica Pušić, ona je poginuo jedan drugi brat mu. I ima i tu još iljada. A mi smo svi, iz svog celog sela, svi bežali tako preko Teočina i tako, skupili su gudure. Neko s kolima, neko sa žene sa decom. I svako je to šta je ko mogao da zgrabi, što nije, eto tako smo se skupili, čutali, čekali dok nismo razumeli da se fašisti vratili i otišli. Fašisti su tražili baze, svuda tražili su, svud po kuruzovini, po senu, po svuda tražili su baze, ne bili našli. Selo je blokirano i kad su nas pokupili sve starce i žena i decu i sve su nas otarali gore na livadu i tu su prebrali starije na jednu stranu, mlađe na drugu. I ovaj mlad je bilo oko 170 godina. Onda ja, mene su, kad su mene našli, ja sam radio na rudniku, oni su rekli, kad su vidi da sam Nedić, oni su rekli da baš mene trebaju, sigurno. Odabrali su 10 devojaka i to sve šrajderke. Pobirali su i otirali za logor. Ne su smatrali da žiju za partizane. Kaj to kakve zveze? Kad sam došao tamo, kad su me pozvali da me tuku, onda su me pitali za pušku i za municiju. Reku, nemam pojma. Kaže, nemaš. Reku, nemam. Ne znam i ne znam. Kaže, ta znaćeš ti. Reku, ne znam. Kaže, ne znam. Kaže, onda leži. I onda sam ja legao tako. I onda mi jedan seo tu na glavu. Ovi na leđe, udri. I onda su me tukli i onda je dalje. Eto, tako je bilo. A puška je ostala kod kuće i to je baba. Ostalo je kod nje. I onda je ona posle dala partizanima. Šta je baba bila s puškom? Dala sam partizanima u Šuljama u Popovića gumno. Tamo sam dala i dete mi u tim poteran. Ja sam onda dala tamo sve.